u našim propisima procesnim, krivično procesnim, ne postoji ta mogućnost da se nekome poverava istraga, makar to bio i međunarodni organ, jer međunarodni organi nemaju nadležnosti na teritoriji Republike Srbije u tom pogledu, niti mogu da zasnoju. S druge strane, mi znamo da saradnja, pravosudna saradnja, ako tako mogu da kažem, između Republike Srbije i Prištine ne postoji, tako da nije moguće ustupiti, jeli po znacima navoda, taj predmet Prištini, to apsolutno nije moguće. Sve i kada bi teoretski gledano bilo reči o nekoj državi, a Priština nije država sa stanovišta pravnog poretka Republike Srbije, tako da je očigledno jedina, ne mogu reći alternativa, nego jedina mogućnost da istragu vode organi Republike Srbije. Možda je moguće učiniti neki ad hoc sporazum da bude neko od posmatrača u smislu stranih misija i mislim lično ništa više od toga. Da li će rezultate te istrage prihvatiti Priština, to je čisto političko pitanje, ponavljam, nije pravne prirode.